Kroz prizmu različitih profesija naših sagovornika govorit ćemo o životnim temama protkanim putovanjima. To će biti začinjeno zanimljivim anegdotama. Kako izgleda voditi među običnim putnicima i poznatim ljudima? Baš naš poznati glumac Ivan Bosić i njegova supruga današnja Jelena išli su istu Saharu. Međutim, Ivan je onako uvek redovno bio poslednji u autobusu, kasnio je. Ivan je otišao negdje na pola jezera tamo, videla se tačkica jedna ovako, vozač onako na sirenu zove ga i on kad je vidio, on je krenuo. Opušteno, ja kažem vozaču kreni. Jelena ovdje iza mene sedi i smeje se. Kaže, da, kreni, slobodno. I mi smo krenuli i u tom momentu Ivan je potrčao, pa kao čekajte mene, ja sam baš. I neko 100 metara od Odvike onako ima tu jutarnju gimnastiku, trčao za autobusom i verujte mi nikad više nije kasnije. Ste imali jedno prestižno takmičenje na Baliju. Tako je, Miss Global. Imamo fotografisanje, intervjue, odemo da obilazimo pojedine znamenitosti na Baliju. Ti si predstavila ono najbolje iz Srbije. I u skladu s tim, šta si to sve podelila sa njima vezano za našu zemlju i šta im se najviše dopalo? Da, oni su pitali kakva je hrana kod vas, šta se jede, to je prvo pitanje. Dobro. Kakav je noćni život, pa su upoređivali sa njihovim. Čak su i tražili da donesemo vino naše. Naša zemlja je najlepša na svetu. Srbija je toliko lepa zemlja, treba obići prvenstveno svoju zemlju i svoju Srbiju, pa onda otići dalje. Putovanje u sebi nose veliku šansu da razumemo i sebe i jedni drugi i ceo svet. Petre, ja nisam Novak Đoković, ali bih volila da nam nešto odsviraš po tvom izboru. Hoću, odsvirat ću vam, bit će mi zadovoljstvo. Prošlo je već neko vreme kako ja nisam igrala šah, tako da bih volila par poteza da povučemo sad da se ja prisjetim te euforije. Sad vi ste prvi. Znači može? Može. To je već ozbiljno nadmudrivo. Ja imam nešto u šahovskom smislu, stilu da vam poklonim. U našem svetu, šahovskom, kad je nešto dobro, kad je nešto sjajno, mi ne kažemo da je dobro i da valja. Mi kažemo da je top. Vaša emisija je top i ja vam poklanjam jednog topa. Sjajno. Ovo je baš autentičan poklon. Gledajte podcast Life and Travel.